Dame i gospodo, uvaženi govornici, poštovani predstavnici organizacija i medija u dijaspori i u Srbiji, dobar dan i dobrodošli na treći panel o davanju dijaspore Filantropija bez granica. Ovaj panel se realizuje kao deo projekta za unapređenje okvira za davanje koji finansira USAID, a realizuje koalicija za dobročinstvo koju predvodi fondacija Ana i Vlade Divac i dodatno je čine Trak fondacija, Smart Collective, Catalyst Balkans, Forum za odgovorno poslovanje, Srpski filantropski forum i Privredna komora Srbije. I sada smo na početku ovog zaista značajnog događaja. I evo, dozvolite mi sledeće zapažanje. Ako bismo tražili reč koja povezuje sport i dobročinstvo, onda bi to bez sumnje bila viteštvo. A ako bismo otišli korak dalje, to bi nas odvelo u herojstvo. Dame i gospodo, heroj mnogih od nas, Vlade Divac. Izvolite. Hvala vam najlepše. Pre svega bih pozdravio sve učesnike i goste panela. Drago mi je da imamo priliku da razgovaramo na ovu temu danas i sutra. Pre svega, dobar tim je nešto što je bio prioritet u mom životu. Tako je i sa našom fondacijom, koja evo već 14 godina traje na ovim prostorima i preko 20 godina u Americi. Mi se širimo i gradimo tim koji radi zajedno i veoma sam ponosan na sve koji su na bilo koji način učestvovali u našim projektima. Mi smo započeli rad fondacije iz dijaspore, tako smo i slali dosta pomoći našoj zemlji, našem narodu u tim godinama, ali zadnjih 14 godina nam je baza u Srbiji, tako da smo zahvalni upravo toj dijaspori koja nas pomaže svih ovih godina. Želeo bih da istaknem da smo radili razne projekte i da je nama, pre svega meni, moje srce pripada ovim prostorima, ovom mom narodu, tako da uvek kada dolazim u Srbiju sam željan da promovišemo filantropiju na pravi način i mislim da svaku u bilo kom delu svog talenta može da nađe prostora da promoviše neke prave vrednosti, a filantropija je svakako jedna od tih. Pre svega bih se zahvalio svim donatorima i ljudima koji su na bilo koji način učestvovali sa nama u tim zajedničkim projektima, a svakako USAID-u koji godinama prepoznaje ono što radimo i našu misiju podržava u svakom pogledu. Hvala vam još jednom. Hvala vama najlepše. Evo, na ovaj način smo otpočeli ovu važnu panel diskusiju. Verujemo da će u godinama koje dolaze Fondacija Ana i Vlade Divac, kao organizacije koje su danas sa nama, bliže sarađivati sa medijima i sa organizacijama u dijaspori. A sada mi je zadovoljstvo da pozdravim gospođu Shelly Pinčoti, direktorku Kancelarije za demokratski i ekonomski razvoj USAID Srbija. Dobro jutro, dijaspori iz Sjedinjenih Država i... Zadovoljstvo mi je što mogu da vam se pridružim i da podržim ovaj projekat i ono što koalicija za davanje radi, mobilizacijom partnerstva i u Srbiji i u dijaspori za razvoj Srbije. Kao što mnogi od vas znaju, USAID je u partnerstvu sa Srbijom već 20 godina na razvijanju razvoja. Od 2001. USAID je uložio više od 840 miliona dolara za stimulaciju ekonomskog rasta, ojačavanje vladavine prava i promovisanje dobrog upravljanja u Srbiji. Naš rad nije gotov i imamo još dosta toga da uradimo, da postignemo ciljeve za Srbiju za koje znamo koje mogu biti i zato je zajednički rad jako bitan za budućnost Srbije. Protekle godine pandemija COVID-a je potresla ceo svet i nije ostao ni jedan deo nezahvaćen njome i nažalost kao i u ovakvim situacijama to se pokažu se mnoge negativnosti i pukotine u sistemima, ali takođe se pokažu i sve lepe stvari koje ljudi rade da pomognu jednim drugima i da se podrže na različite načine. I upravo zato mi volimo da podržavamo tu
i da naglasimo tu dobrotu u ljudima. Što se tiče istraživanja Fondacije Katalist 2020. Dijaspora je Srbiji donirala oko 1,9 miliona dolara, naročito za reakciju na COVID-19, i donirali su oko 4 miliona dolara u šire socijalne inicijative. To je fantastično, naročito imajući u vidu da je dijaspora u zemljama poput Sjedinjenih Država, koje je prolazila kroz sopstvene teškoće, ali opet su našli pomoć, našli vremena da daju i da pomognu Srbiji, i to dosta govori o posvećenosti. I veliko mi je zadovoljstvo da pomenem da je od početka pandemije vlada Sjedinjenih Država obezbedila još 3,5 miliona dolara pomoći za COVID iz Srbije, većina toga je prošla kroz USAID. Naša pomoć je imala raspon od medicinske opreme do kontejnera za testiranje i trijažu i pomoć nekim od najugroženijih delova Srbije. I mi i dalje nastavljamo partnerski rad sa Srbijom da prođemo kroz ovu krizu. Veliko nam je zadovoljstvo što možemo da podržimo naše lokalne partnere poput Fondacije Ana i Vlada Divac i Koalicije za dobročinstvo u njihovim naporima da mobilizuju dijasporu u Srbiji, domaće i međunarodne privatne firme iz privatnog sektora, kao i civilno društvo i građane za veliki dijapazon aktivnosti. Ove aktivnosti su pokazale koliko je važno saradnja, partnerstvo i brzo reagovanje. I mislim da svi možemo da naučimo nešto iz tog iskustva. Ja naročito želim da pohvalim Fondaciju Ana i Vlada Divac što su utrli put u mobilizaciji domaćih i međunarodne podrške. I koliko sam ja shvatila da su oni prikupili, fondacija je prikupila oko 700 hiljada dolara iz dijaspore iz Sjedinjenih Američkih Država za različite pomoći, uključujući renovaciju COVID bolnice u Kruševcu. Ovo je veoma impresivno i želim da kažem da razlog zašto su oni toliko uspešni je to što su jako dobri komunikatori. Komunikacija je nešto što mi smatramo zdravo za gotovo, ali je veoma bitna za mobilizaciju ljudi oko važnih pitanja. Upravo to je nešto na čemu ja radim sa svojim zaposlenima i mislim da ćemo tokom 2021. videti mnogo više terenskog rada, tako da molim vas obratite pažnju i na te aktivnosti. I takođe želim da dam i jednu ažurirnu informaciju u vezi sa USAID Srbija. Pokretat ćemo svoju petogodišnju strategiju za Srbiju i jedna od glavnih stvari je da uvećamo jednak prosperitet za sve građane. To neće biti lak zadatak, ali nismo znali da li to da naglašavamo ovde, ali mislim da je to jako bitno da uradimo da bi to postao jedan od naših glavnih ciljeva i želimo da angažujemo i vas i dijasporu na postizanju ovih ciljeva kroz ovakve aktivnosti. Mi želimo da stvorimo jednake aktivnosti za budućnost ovde u Srbiji. Hvala USAID-u na dugoročnoj podršci našoj zemlji. Pre nekoliko dana, tačnije 21. februara, je obeležen Međunarodni dan maternjeg jezika. I znate ko nam je čestitao u Srbiji? Arno Gujon. Da. Gospodin Arno Gujon, vršilac dužnosti direktora uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu ispred Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije, takođe ste ovde sa nama. Rekli ste naravno da je srpski jezik težak za učenje, ali da je najlepši na svetu. Imate li najlepšu reč na srpskom, kad ga već tako dobro poznajete? Evo, možda imam dve. Može i tri, izvolite. Milozvučnost, obzorje. Jel znate šta je obzorje? Recite. To je horizont. O, divno. A horizont mi kažemo horizon. In English I think it's the same, ali obzor je, to je izvorna srpska reč, to sam naučio od jednog pesnika i nisam to zaboravio jer to mi toliko lepo zvuči. Eto, eto, možda jedna od mojih omiljenih reči. Opa, ste nas naučili nečemu o nama samima, neverovatno, prosto neverovatno. Čemu ćete nas još naučiti kada je reč o filantropiji? Evo, nemam pretenziju da kažem da ću vas naučiti, ovde smo među velikanima humanitarnog rada i meni je čast što sam tu u okviru fondacije Ane i Vlada Divca. Tako da ja bih prvo da pozdravim sve učesnike, sve goste, sve gledaoce koji nas prate uživo. Da im kažem dobar dan svima. Da kažem da su te inicijative izuzetno dobrodošle, ti paneli su značajni. Važno je da se okupimo, važno je da razmenimo informacije i mišljenja. Davanja dijaspore su velika i više struka. Ta davanja su raznovrsna.
3 milijarde evra godišnje u proseku prethodnih 10 godina se svake godine daje u doznakama, to uglavnom su lični transferi, to ide uglavnom porodicama. Porodice koje žive van Srbije daju porodicama koje žive u Srbiji. To su takođe ulaganja, veoma često u rodni kraj, u zavičaj. To su humanitarne organizacije, najpoznatije poput fondacije Ane i Vlade i Vlada Divca, ali i Novaka Đokovića, ali i mnoge druge koje postoje širom Evrope i sveta, od Amerike do Australije preko svih zemalja Evrope. I mi smo u kontaktu sa mnogima od njih i stvarno su svi aktivni i svi rade srcem, imaju odlične rezultate. Možda jedno od pitanja koje možemo sebi da postavimo, to je zašto pripadnik dijaspore želi da pomogne svojoj rodnoj zemlji ili zemlji svojih predaka. Zašto uopšte pripadnik dijaspore želi da pomogne svom narodu? Upoznao sam jednu Nevenu koja je rođena u Austriji, koja svake nedelje izdvaja 20 evra za narodne kuhinje na Kosovu i Metohiji. I zahvaljujući njoj se priprema na nedeljnom nivou 10 obroka za siromašne i socijalno ugrožene porodice. Upoznao sam i u Parizu Miricu, koja radi u jednoj od najpoznatijih bolnica francuskih, Hôpital Pitié-Salpêtrière u Parizu, i ona se prijavila da dođe za vreme COVID-a u Srbiju da leči za platu koja će biti 10 puta manja nego u Francuskoj pacijente u zemlji u kojoj su se rodili njeni roditelji. Zašto oni to rade? Pa zato što filantropija, baš kao i sam naziv panel govori, nema granice. To je zato što takođe osjećaj pripadnosti ne poznaje ni granice ni distancu. Čak bih dodao, ja možda i gospođa i gospodin Divac će da znati nešto više o tome, da kad ste daleko od svoje zemlje, kad je distanca veća, onda je taj osjećaj pripadnosti još veći. U globalizovanom svetu, u svetu bez granica, osjećaj pripadnosti je čuvar identiteta s jedne strane, ali i pokretač solidarnosti. Taj osjećaj je višestruk. Pripadamo jednoj porodici. Svi mi imamo oca i majku, rođake, braću, sestre i želimo da im pomognemo. I to su te doznake o kojima sam pričao na samom početku. Pripadamo jednom zavičaju, mesto gde smo se rodili. I nije sasvim čudno što u većini slučajeva ulaganja naših ljudi iz dijaspore, kad se to radi u Srbiji, to se radi baš u zavičaju, u rodnom mestu, u mestu gde imamo prijatelje iz detinjstva, u mestu koje nas je stvorilo kao čoveka. Pripadamo, naravno, jednom narodu. I zato ta pomoć i pomoć tih humanitarnih organizacija ne ide samo Srbiji, nego ide uopšte srpskom narodu i u Republici Srpskoj, i u Federaciji BiH, i u Crnoj Gori, i u Hrvatskoj, svugde gde živi srpski narod. A na kraju krajeva pripadamo i ljudskoj vrsti, svi smo mi ljudi. I zato saosećamo sa ljudima koji stradaju u svetu. I zato smo solidarni sa onima kojima je pomoć preko potrebna. I videli smo i u samoj Srbiji da su se ljudi aktivirali kad je bila nuklearna katastrofa u Fukušimi. Videli smo da je prikupljanje pomoći bilo i za vreme strašnog tsunamija 2004. u jugoistočnoj Aziji. Pripadnosti, dakle, se ne isključuju, već se dopunjuju. Baš kao ruske babuške, znate, od one najmanje, a to je porodica, do one najveće, a to je čovečanstvo. I to ide baš tim redom. Ako čovek ne pomaže svojima, kako može da pomaže i drugima? Ako čovek nije pomogao svom bratu, rođenom, kad mu je bilo teško, malo je verovatno da će pomoći i svom komši, kad i njemu bude bilo teško. I zato je pomoć naše dijaspore važna. Ona je važna za nas ovde, zato što je svaki evro važan, zato što je to jedan vid moralne podrške koji možda još važniji. Ali ona je važna za humanost uopšte. Jer tako što oni pomažu nama danas ovde, time otvaraju mogućnost da pomognu sutra i drugima,
ako i to nama želim, nama više ne bude bila potrebna pomoć, i ako njima, što im svakako ne želim, drugima bude bila i potrebna. I zato moramo da negujemo, i to je jedna od glavnih nadležnosti Uprave za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu, na čijem sam sada čelu, da negujemo naše pripadnosti, naše vrednosti i naš identitet. Jer sve je to preduslov za humanost i solidarnost u 21. veku. Hvala na vaše pažnje. Hvala najljepše vama, bilo je zadovoljstvo kao i svaki put. Koalicija za dobročinstvo je posebno ponosna na blisku saradnju sa kabinetom predsednice vlade Republike Srbije, zahvaljujući koji su već postignuti određeni pomaci u boljem zakonskom okviru za doniranje. I veliko nam zadovoljstvo što je danas sa nama ovde i gospodin Nenad Paunović, direktor tima za IT i preduzetništvo u kabinetu predsednice vlade Republike Srbije. Dobar dan, gospodine Paunoviću. Šta je do sada učinjeno i šta je cilj? Dobar dan. Kabinet predsednice vlade pre svega uvek želi da podrži sve inicijative koje dobro donose našim građanima, bilo u zemlji, bilo u dijaspori. I ovom prilikom želim da zahvalim Fondaciji Ane Vlada Divac i Koaliciji za dobročinstvo na organizaciji ovog panela i, kao što je rečeno već u prethodnim govorima, važno je da se okupimo, važno je da razgovaramo i važno je da razmenjujemo ideje i da što više sarađujemo, bilo da smo ovde u Srbiji, bilo da smo u dijasporu. Vlada Srbije u prethodnim godinama pokazala je da je spremna da obezbedi uslove da se filantropija razvija, i to na jedan podsticajan i transparentan način. I ja bih neke od rezultata ovde želao da spomenem. Jedan od njih je da je Poreska uprava usvojila uputstvo za ostvarivanje poreskih olakšica za donatore. Ono je važno zato što kompanijama daje jasne instrukcije za ostvarivanje olakšica za donacije, i to u vidu umanjenja osnovice za porez na dobit pravnih lica. Druga stvar je da je od 1. januara 2020. godine povećan neoporezivi iznos stipendija sa 11.741 dinar na sadašnjih čak 30.967 dinara, dakle skoro 31.000 dinara, a ova mera omogućava davaocima stipendija da iz istog bruto budžeta ili da povećaju stipendije ili da povećaju broj stipendija koje daju ljudima. Ova izmena ima pozitivan uticaj i na davanja dijaspore, zato što dijaspora često ulaže u obrazovanje i stipendiranje učenika srednjih škola i fakulteta. Zatim, pre 3 godine smo izmenom zakona o deviznom poslovanju u saradnji sa Narodnom bankom Srbije omogućili humanitarnim organizacijama prijem sredstava iz inostranstva preko izdavaoca elektronskog novca u stranoj valuti. Još jedna olakšica važna za dijasporu, po mom ličnom mišljenju jedna od najvažnijih olakšica za srpsku privredu uopšte, koja važi od 1. marta prošle godine, omogućava čak 5-godišnje umanjenje osnovice za poreze i doprinose od 70% kada domaće firme zaposle naše povratnike iz dijaspore. Jedini uslov je da plata tih ljudi bude 3 puta veća od prosečne, a ako se povratnik vraća sa stručnog usavršavanja, ima manje od 40 godina, taj uslov je dvostruka plata, da kažem 2 puta prosek plata u Republici. Ovo znači da naši povratnici mogu da dobiju značajno veće neto plate iz istog budžeta firme, i mi verujemo da ćemo na ovaj način privući veliki broj ljudi da se vrati i da svoje znanje i ideje primeni u Srbiji. Podaci istraživanja o davanjima dijaspore koje je sprovela Fondacija Ane Vlade Divac 2018. godine u okviru Akcionog saveta za filantropiju pokazuju da su ključne teme za davanje dijaspore zdravstvo, smanjenje siromaštva, obrazovanje i pomoć u hitnim ili kriznim situacijama, a da praktično 1/5 građana iz dijaspore donira za opšte dobro u Srbiji. Kada su u pitanju trendovi davanja, podaci Fondacije Katalist iz 2019. pokazali su značajan rast davanja za opšte dobro. Ukupne donacije u 2019. su iznosile 34,5 miliona evra i za 26,2% su bile veće nego u 2018. godine. Predstavnik naše dijaspore, koji već dugi niz godina sarađuje sa Fondacijom Ana i Vlade Divaca, posebno tokom poplava, je John Jovanović. Vi ste povodom ovog panela došli u Srbiju, pa već ta činjenica govori koliko je ova tema važna za vas. Kako razumete filantropiju u toku protekle godine i šta mislite koji će biti njeni okviri u toku 2021. koja, evo, bar za prva 2 meseca se ne razlikuje nešto značajno u odnosu na prethodnu godinu?
Dobrodošli, izvinite, dobrodošli u Srbiju. Jesam bolje vas našao. Hvala vam na pozivu. Ako mi dozvolite, preći na engleskom. Naravno, izvolite. Radi koleginice Shanley. I'm here today to support. Ja sam ovde da bi podržao fundaciju One Vlade Divac, koju poznajem već desetak godina kroz rad i partnerstvo naše, ali ovde sam u privatnom svojstvu, pošto sam sišao sa mesta regionalnog direktora, imamo novo vođstvo u Vašingtonu, koje nastavlja rad na Zapadnom Balkanu i veliko mi je čast na uspehe koje smo postigli u regionu. Ono što smo uradili je postavilo temelje za ozbiljno ekonomsko angažovanje Sjedinjenim državama u narednim godinama i izjave novog liderstva odražavaju upravo to želju da se nastavi važan posao u Srbiji u regionu kao celini. Tako da stvarno mi je zadovoljstvo da nastavimo da pomažemo zemljama regiona. Današnja diskusija je u pravi čas došla, jer svi imamo dosta pitanja u vezi sa kako savremeni svet oblikuje naš pristup mnogim stvarima, a jedna od njih je kako će obrazovati naš pristup, na koji aktiviramo dijasporu kao konstruktivan faktor ovde u Srbiji i u regionu. I znate, kod mene u porodici, Ana i Vlade su već čuli te priče, dok sam odrastao, roditelji su stalno pomagali školi, lokalnoj zajednici, crkvi i nikada nisu zaboravili upravo zajednicu koju su ostavili ovde na Balkanu. Naročito tokom 90-ih, kada je pomoć bila najpotrebnija. I to me stvarno ispunjava ponosom. To je bio jedan uobičajeni deo našeg života. Vrednosti koje su i srpske i američke su pokazivali. I kada je došao trenutak da ja uđem u svet kao mladi profesionalac u Njujorku, ja sam tražio način na koji mogu da pomognem drugim. I razmišljao sam o načinima na koje moji roditelji nisu mogli ili nisu znali kako. I tako sam se upoznao sa fundacijom Divac pre 10 godina. Grupa prijatelja i ja smo se našli u Njujorku. Nenad je imao zadovoljstvo da upoznam mnogo njih koji su želili da pomognu Srbiji i Balkanu. I onda smo radili ono što mi znamo, istraživali smo koje su organizacije bile mogući partneri. Fundacija Divac nam je sve kućice štriklirala. Bili su transparentni, to nam je bilo jako bitno. Bili su pokrenuti misijom i bili su fokusirani, precizno fokusirani da rade ono što je bilo najpotrebnije i najbolje su to radili. Što je koleginica Shanley rekla, da vode projekte, da ljudima na terenu životi budu bolji. I saradnjom sa Fundacijom Divac takođe smo upoznali mnoge druge divne ljude koji su delili naše vrednosti i pristup i počeli smo na taj način da razmišljamo, odnosno shvatili smo da najbitnija roba koju imamo je vreme. Potrebno je vreme da se odradi istraživanje, da se nađe partner, kada se nađe partner za koji znate da, za kog znate da će moći da izvede stvari, doći će i novac, doći će i resursi. I shvatili smo da nam je vreme u stvari najvredniji resurs i želili smo da nađemo drugi način da doniramo vreme, tako da smo krenuli da radimo sa start-upima, mladim preduzetnicima, kada ih mentorišete, onda uložete u njih na neki način. Podržali smo škole koje su predavale važne veštine. Jedno od prvih razgovora sa Anom i gospodinom Divcem je bio kako da umnožimo ono što radimo. Možete potrošiti dolar, možete potrošiti sat vremena, ali kako će taj dolar i tih sat vremena da pomognu i da se rastegnu? Ja sam veoma zahvalan što sam ovde na početku foruma i znam da vi radite divan posao, ali razmišljao sam da za svaku grupu postoji samo jedna lekcija koju sam izvukao, koja može biti od pomoći. Naprimjer, ukoliko ste dobrotvorna organizacija ili ako tražite dobrotvornu organizaciju, fokusirajte se na ono što je Vlade rekao od početka, da izgradite tim. Fancy reči institucionalizacija, ali to je u stvari pitanje izgradnja tima, izgradnja ljudi oko vas koji su odgovorni za svoje svakodnevne poslove i koji žele da
ih izvrše. Ono što meni stvarno ostaje impresivno je kako su one vlade izgradili instituciju koja je dalje lična, ima taj lični dodir, porodica je u njenom središtu. Ako tražite da angažujete dijasporu, što je uvek predstavlja puno posla, da se vratim na onaj prethodni komentar, vreme je najbitniji resurs, najbitnija roba. Ukoliko tretirate vreme kao najbitniju robu u svim interakcijama, sve ostalo će pratiti taj pristup. I možda je najbitnija lekcija, ukoliko smatrate da je vaš doprinos da pomognete nekome koje je u potrebi premala ili previše skromna, tu grešite. Stvarno grešite. Imate veoma moćan instrument koji može da veliku razliku napravi u nečijem životu, naročito sada kada svi smo pod uticajem ovih efekata COVID-19 i u smislu zdravstvenom i u smislu ekonomskom. Dakle, to je veoma bitan instrument, hajde da ga koristimo svi zajedno. Još jednom na dolasku ponavljam, evo, činjenica da ste ovde upravo zbog ovog panela govori o značaju teme i govori o tome kako doživljavate filantropiju i u 2021. godini. Nadam se da ćemo sada moći da čujemo još jednog osvedočenog filantropa, čoveka koji je pokrenuo mnogi humanitarne akcije i koncerte, Stefana Milenkovića. Dobrodošli u Beograd, makar evo i na ovaj način. Dobrodošli na naš panel Filantropija bez granica. Evo, čuli smo od naših govornika kako razmišljaju o ovoj važnoj temi koja nam je sve važna. Naučili smo se prošle godine koliko je bitna i ove godine ćemo učiti. S tim u vezi, kakva su vaše razmišljenja? Pre svega hvala na pozivu. Žao mi je što ne mogu da budem sa vama uživo. Ali evo, baš imam koncert sledećeg ponedeljka tu u New Yorku. Veoma drago da sam tu sa vama i naravno potpuno sam ovako zastrašen sa količinom velikih ljudi koji su na ovom panelu i koji su učestvovali na panelu i zahvalio bi se svima onako kao jedno ljudsko biće prema drugim ljudskim bićima i naravno sam inspirisan i motivisan za radom koji rade Ana i Vlade Divac i sa njihovom fondacijom. To je neverovatno, ne samo to šta rade, kako, nego već koliko dugo, jer to zahteva jednu istrajnost, jednu upornost, jedno posvećenje cilju koje nije lako držati. Tako da, kažem, veoma sam inspirisan. Što se tiče nas umetnika, kažem ovako sad stvarno generalno, ja prosto smatram da mi i onako ne sviramo samo za sebe. Mi pripremamo nastupe sami, najčešće sami, ali mislim da to veoma često proizvodi baš sve veću i veću želju da to što pripremamo delimo sa drugima. U toj jednoj direktnoj razmeni energije na koncertu, recimo. E sad, ako od te razmene energije na koncertu, gde mi radimo već ono što volimo, prema čemu osjećamo strast, što je za nas nezaustavljivo. Publika dobija ono zbog čega je došla, dobija tu pozitivnu energiju na koncertu i od te razmene neko treći može da dobije nešto konkretno, ja mislim da nema boljeg načina da se bude umetnik. Da je to prosto prirodno, da je to skoro inherentno umetnosti, a to je da je to pozitivna energija koja se deli sa drugim. Nekada to nešto što provejava stalno, mi kao umetnici imamo misiju koja nije samo na sceni, nego je u svakodnevnom životu, da vodimo jednim primerom i smatram da smo u mnogome privilegovani da možemo uopšte da radimo ono što volimo i da to delimo sa drugima i da imamo skoro kao jednu super moć u stvari, a to je muzika, u konkretnom mom slučaju violina, super moć sa kojom možemo da radimo više od samo pojave na sceni, da predstavljamo nešto više od samo umetnika na sceni. I imao sam prilika da pomognem drugima, ali ono je prosto, uvek ima razloga. Uvek ima razloga i veoma je lako
kao što su pomenuli neki od mojih sagovornika danas, pomisliti da ne možemo dovoljno da uradimo, odnosno da su potrebe ili problemi na ovom svetu toliko veliki da smo mi skoro previše mali u poređenju sa tim, ali i kao što je Vlade rekao, tim nismo sami. Sama činjenica da neko prosto izrazi želju, pokaže volju, uradi šta god može, 1%. To davanje je istovremeno i primanje. I ta ideja da mi nismo sami na ovoj planeti, ni u jednoj, naravno, familiji kao jezgru, ali ni u zemlji i ni na svetu, da ne možemo sami postojati na ovom svetu. I ako se tako gleda, onda je apsolutno sve moguće i svaki gest i najmanji gest pomaže prema nečemu. A to onda povlači i druge i odjednom se stvara kritična masa i možemo da promenimo doslovno i ceo svet. Kažem, koncert je jedno konkretno mesto i način da se pomogne drugima. Često se to radi u saradnji, u našem slučaju sa drugim umetnicima, jer nekako udržimo snage i onda je i nama još lepše da mi na sceni uživamo jedni sa drugima i da na taj način pomožemo drugima. Recimo, to se nekad desi neočekivano i jedan od poslednjih primjera je bio baš kada su bile poplave u Srbiji. I ja sam bio na turneji, zadesio sam se u Đenovi pred koncert, kada je sve to počelo i odmah sam aktivirao i opet, evo primjera, tim da se organizuju koncerti, odnosno jedna turneja, tamo gde sam mogao biti najdelotvorniji, gde sam bio u sledećoj etapi, a to je u Americi i u Kanadi. I imali smo koncert u Njujorku, imali smo koncert u Čikagu, u Torontu, i naravno odaziv je bio onakav kakav smo i očekivali, u suštini kakav je prirodan. Kada su uopšte ljudi u nevolji, ne samo zemlja, mislim da u našoj zemlji mi imamo kako jednu veliku sposobnost da se udružimo kada se suočavamo sa teškoćama, sa nevoljama. I to se ovde pokazalo desetostruko, zaista. I to onima tamo kojima je to preko potrebno je, nadam se, zaista i značilo. Tako da kažem, za nas umetnike je filantropija prosto jedno prirodno stanje postojanja, i ja mislim da sve drugo nije potpuna umetnost ako se ne deli sa drugima. Tako da bih želeo da se zahvalim svima onima koji to rade dugo, koji vode primerom. Mislim da to, ako ništa drugo ne možemo, možemo to. A to je da pokušamo da živimo naš život tako da se drugi možda ugledaju na nas. I to je već velika misija. Tako da bih zahvalio svima i nadam se da se uskoro vidimo u Beogradu. Bilo bi lepo. Preneli ste nam deo vaše super moći. Hvala vam mnogo na tome. Hvala vam, ali evo dobro, vi kažete super moć. Gospodin Ivanović je rekao da niko od nas nije dovoljno mali ili dovoljno slab ako mu se to učini da može da pomogne. To bi bile neke keywords ovog našeg uvodnog dela. Zatim čuli smo od vas, gospodine Paunoviću, da je tu uvek i podrška i podsticaj. Zatim podrška pripadnosti od Arnogu i onama, da ću za uvek zapamtiti ono obzorje da znate. Sad sam naučila definitivno. Od vas smo čuli, evo, dobili smo potvrdu da ništa bez dobrog tima, a na čelu dobrog tima, naravno, Ana Divac, kažu da bi bez vas ova fondacija bila prosto nezamisliva, jer ona je kormilar tima, idejni tvorac mnogobrojnih projekata, zatim žena ogromne pokretačke snage, inovator, motivator. I evo sad jedna dama će na kraju zaključiti sve ovo što smo čuli, a čuli smo mnogo toga lepog u davanju. Kakvi su vaši utisci i šta ćemo još naučiti? Evo, hvala svima. Evo, ja sam obukla majicu, neko kaže, every single day. I eto, to neka bude zaključak ovoga. Ovi ljudi koji su danas ovde na panelu sa nama,
ili kao Stefan što je iz Njujorka, što smo se svi zajedno okupili, su izuzetni ljudi iz jednog razloga, zato što imaju cilj koji nije usmeren sebično samo prema njima, nego je usmeren ka većem dobru i kroz svoj biznis, i kroz svoj profesionalni rad, i kroz svoj humani rad, i oni na njemu rade svaki dan. Znači, ne možemo da očekujemo velike rezultate ako na njima ne radimo svaki dan. I zato ništa nije malo, zato što u jednom danu možda bude malo u tom jednom danu, možda jedan čovek da, što deluje jako malo, ali ako radimo na duge staze i ako se skupimo, što je Vlado rekao, u tim i taj tim postaje sve veći, rezultati su jako veliki. Šta bih htjela da dodam, pošto se radi u vezi filantropije i dijaspore, ono što povezuje moje prelepo iskustvo, što ja pripadam i matici Srbiji, pripadam i američkoj dijaspori i onda znam osjećaj jednog i drugoga i šta spaja ova dva naroda, a to jeste da smo mi naučeni da se oslanjamo jedni na druge. Tako i u Srbiji imamo veliku tradiciju da jedni bez drugih apsolutno nikad ne bi na ovim prostorima mogli da opstanemo, jer su za nas uvek teška vremena i za naše pretke. Isto tako Amerika je zemlja koja je napravljena od migranata i dan danas, tako da se nisu oslanjali na druge ljudi, da nije humanost bila na visokom nivou, apsolutno ni ta nacija ne bi mogla da opstane. Za mene COVID je pre svega nekako pokazatelj kako život u stvari izgleda, nego je strašno da se pogleda u oči, a to je i kad nema COVID-a možemo da izgubimo život svakog dana, svake sekunde, da ostanemo bez posla, da ne ostanemo bez najbližih, i ako nemamo tu svest da je život jako fragile, da ne možemo bez drugih ljudi, nego živimo ga sebično, i kad nije COVID onda je jako težak. Tako da ovu krizu, Kinezi imaju taj simbol što znači kriza, a isto znači novi početak, je upravo nešto što može da nas navede na razmišljanje šta je to što ja mojim životom mogu da doprinosim drugim ljudima, šta je to što moje postojanje na ovoj planeti Zemlji ne opterećuje ovu planetu Zemlju da samo uzimam, nego da dajem. Zato što je to onda bolje i za mene, i za moju porodicu, i za moju zemlju, i za bilo gde živim. Lepota dijaspore je zato što oni ne predstavljaju samo zemlju koju žive i rade, oni povezuju zemlju koju žive i rade sa Srbijom, sa maticom iz koje dolaze. Oni, i to je prelepo. Ono što je, na čemu treba da radimo, jeste da mi iz matice počnemo malo više, dobro ćemo pažnju, koje su potrebe dijaspore, da i kroz medija više promovišemo njihove potrebe, njihove uspehe, njihove probleme, i da se na tom putu obostrano spojimo i da imamo više tog zajedništva. To je ono što je osjećaj dijaspore, da nemaju dovoljnu podršku u matici i da nisu dovoljno, da se dovoljno ne čuju ovde. Iz kog razloga? Iz razloga što mislimo, kogod god je odu u inostranstvu, da je njemu sve lako, da nema nikakvih problema, da su jedino problemi u Srbiji, da apsolutno ovde je najteže, nije istina. Svaka zemlja ima probleme i svaki čovek gde god živi ima maltene iste probleme i sa poslom i sa plaćanjem računa i sa, evo sad smo pomenuli da smo drugi u Evropi po broju vakcina, pored sportskih rezultata, naših rezultata, umetnika i svega onoga što Srbija predstavlja u svetu, što je jako pohvalno. Eto, samo sam želela to da kažem, da imamo jako dobru saradnju sa predsjednicom vlade i Anom Brnabić i sa njenim kabinetom, i došli smo do nekih rezultata koji predstavljaju još jedan korak bliže cilju, da svi donatori koji doniraju Srbiji budu oslobođeni poreza. Jedan od primera je kada se ne bi plaćao porez na doniranje hrane, 1,6 miliona dolara bi više bilo donacije za hranu. Tako, znači, i ne gledam to kao... To je samo jedan segment. To je jedan segment. I ja stvarno
ne želim, ne volim da provodim život kritikujući, meni je to stvarno gubljenje vremena, nego ajde da nađemo soluciju kako možemo da to rešimo. Nije važno što nije bilo rešeno pre, ajde sada nađemo što možemo da uradimo da, da to rešimo. Znači, meni je stvarno izuzetna čast da sam sa svim ovim ljudima danas i tokom ovog panela, i fondacija apsolutno je kanal za sve ljude koji imaju želju da naprave razliku u zemlji Srbiji, u svojim životima. Potreba dijaspore je jako velika i sad je COVID to baš pokazao, jako puno njih ima roditelje koji nisu mogli da izlaze i koji su napravili čak i organizacije kako mogu da doniraju hranu, ko će da im donosi roditeljima. Napravili su čitavi sistemi zahvaljujući toj potrebi. Jer puno mladih da ode, ali im ostane rodbene roditelji i oni sad razmišljaju kako može ta saradnja da bude u dvosmerno. Što mislim da je nekako isto donelo ovaj plus u svemu ovome. Ja bih zatvorila ovaj panel sa time pored toga što fondacija nosi moje vladino ime zbog prepoznavanja vrednosti koje mi predstavljamo kao ljudi koji smo toliko dugo u humanitarnom radu i kao porodica, apsolutno fondacija nismo mi, nego su svih 700.000 ljudi koji su se pridružili radu fondacije tokom svih ovih godina. I to je najveća snaga i jako veliki broj sredstava koje smo skupili za sve ove godine upravo dolazi iz dijaspore i ja sam im bezgranično zahvalna što na tako najlepši mogući način predstavlju pre svega humane vrednosti, što vidimo da u današnje vreme bez toga apsolutno nije važno koliko imamo novca, život ovaj nema nikakvu vrednost. Ako možemo da zaključimo, ako sam vas dobro razumela, zajedno činimo razliku. Zajedno i svaki dan. Da, mislim to je. Dobro, dobro. Hvala vam mnogo, ali hvala i svima vama što ste se odazvali pozivu Fondacije Ana i Vlade Divac i prepoznali značaj teme ovog panela. Ja verujem da smo evo dokazali za početak da filantropija nema granica, ili što bi rekao svedočeni filantrop Đorđe Balašević, da to nije teška strana reč. Hvala još jednom svima.